treće poznato da Viki i Marko imaju odnos, sve da apsolutno više ne mare ko ih gleda, ko ih ne gleda, oni imaju to što imaju. Ovoga puta Viki se žala da joj je loše, da joj je muka, da se ne osjeća dobro, a to naravno čim neko kaže u realitiju, ljudi se uhvate toga da možda nije u drugom stanju. Jesi li tražila test? Pitao je Marko. Jesam, bit će veselo, rekla je Viki. Da li će zaista biti veselo? Ostaje da se sazna. Nakon svega što su radili u realitiju, možda bi taj šlag na torti bio upravo i da test bude pozitivan. Ali saznaćemo ukoliko ona uradi test, da li je u drugom stanju ili nije u drugom stanju. Turbulentna veza Viki i Marka digla je cijeli Balkan na noge. Ljudi komentarišu raznorazne komentare. Neki su za njihovu vezu, neki nisu. Neki govore da ta njihova veza je otrovna, da ne valja, da treba da bježe iz te veze oboje glavom, bez obzira jedno od drugog. Da li će test biti pozitivan i šta nas to očekuje u narednim danima realitija zadruga, ostaje nam da vidimo.